Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Već po naslovu vidite da danas otvaramo paket iz Lilija, poručivala sam nedavno neke stvari online i rekao zašto vam ne bih to snimila kad znam da to volite da gledate, tamo da vidite i neke novitete kod mene, možda da podelite sa mnom svoje utiske ako ste probali nešto od toga. U svakom slučaju u posljednje vrijeme ne stižem mnogo da snimam, tako da rekao zašto ne bih snimila sada i ovo. Odmah posle ovoga snimam potrošne proizvode, tako da znate da je to video koji možete očekivati za nekoliko dana. E sad, paket je ispred mene, odnosno ova kutija, kao što vidite piše Beauty Box na njoj. Poručila sam Beauty Box, vidjet ćete o čemu se radi. Nadam se da vam neće preterano smetati promjena svetla u ovom videu jer će sigurno biti. Evo sad trenutno sunce sija onako najjače moguće. Za nekoliko sekundi će da zađe za oblak pa će biti prilično mračno. Nažalost ne mogu to ništa da uradim. Nadam se da vam neće preterano smetati. Odabrala sam ovu sobu i ovo mjesto za snimanje prosto zato što je ovdje svetlost najbolja. Krećemo sa proizvodima. Hajde da počnemo sa prikazivanjem. Uglavnom, linkove za sve ove proizvode ću vam ostaviti u opisu ovog videa, a dok vam govorim o svakom pojedinačnom proizvodu, ovdje će biti ispisana i cena. Krenut ću upravo od tog Beauty Boxa. Znate da Lili već nekoliko godina, usudit ću se da kažem, ali već duže vrijeme, ima svakog mjeseca određeni set proizvoda na sniženju. Uglavnom je to sniženje od 50%, dakle ovog mjeseca to je DAV. DAV Beauty Box sadrži 5 proizvoda i moram da priznam da sam se premišljala da li da poručim ove proizvode samo iz jednog razloga, to je zato što imam dovoljno proizvoda, dakle, u zalihama. Međutim, mislim da je ponuda jako dobra i rekao neću da je propustim, potrošit će se svakako. Pre svega tu je veliki njihov gel za tuširanje, dakle ovaj klasični DAV od 750 ml. Ovo je ovaj njihov klasični miris koji ja stvarno mnogo volim, meni miriše na čisto i stvarno volim ovaj gel za tuširanje. Onako je kremast i zbog toga nekako baš uživam koristeći ga. Imam još jedan u kupatilu neotvoren, ali dobro. Zatim tu se našao dezodorans, opet njihov klasični, međutim ovdje nema 150 nego 200 ml, dakle veće je pakovanje nego ono standardno, što ja nisam znala, mislila sam da je 150, ali eto, u svakom slučaju ja koristim inače ovaj dezodorans i baš sam ga nedavno potrošila, tako da mi je za ovo bila potrebna dopuna. Treći proizvod u ovom Beauty Boxu jeste losion za telo, kaže da je za suvu kožu. 400 ml, također, dakle, dosta veliko pakovanje i sviđa mi se miris i ovoga. Također, to je taj neki onako klasični DAV miris koji miriše na čisto i nekako na meko ušuškano, ne znam kako bi drugačije opisala. Zatim tu je jedan klasični DAV sapun, ovo isto uvijek imamo u kupatilu, dakle 100 grama. Ne piše ništa posebno na njemu, mislim da je to onaj baš najklasičniji mogući. I peti proizvod u ovom Beauty Boxu jeste krema za ruke sa kokosom. Ovo smo već imali pre nekog vremena, 75 ml. Lepo miriše, fino neguje ruke, krema za ruke nam je uvek potrebno. Tako da to je to što se tiče ovog seta. Mislim da se baš isplati, da su proizvodi svi iskoristivi, nijedan se neće baciti sigurno. Tako da ako planirate da ga kupite, eto, imate vremena do kraja maja. Zatim, da ne zaboravim da spomenem nešto što vam neću pokazati u ovom videu jer je mama sklonila i nisam mogla da pronađem gdje ih je ostavila. Poručila sam i dva omekšivača, ona crna Silan. Vidjela sam da su na sniženju oko 285 dinara, čini mi se da su bili. Već sam govorila o tim omekšivačima, tako da vas neću pretjerano daviti. Imate u posljednjim favoritima linkovat ću taj video ispod da pogledate ako niste, kako izglede, prosto tamo sam vam govorila o njemu. Ali meni je to najbolji omekšivač koji smo mi ikada koristili, tako da sam uzela dva kad sam vidjela da je na sniženju. Može se naći malkice i povoljnije za tipa 260-270 dinara, nije to neka velika razlika, ali da, može se naći i povoljnije. Međutim, nisam ga vidjela u posljednje vrijeme u radnjama. Tako da rekao zašto da ga ne poručim kad stvarno ga najviše volimo. A setila sam se da treba i to da vam spomenem zato što sam dobila tester novog Silan omekšivača. Dobila sam dva, međutim jedan sam već iskoristila, nisam mogla da začekam. 50 ml ovdje ima i kaže da je ovo neki novi Naturals i miris je vetiver i ylang ylang. Pretpostavljala sam da će brutalno da miriše, pošto volim inače ove note, međutim
Okej, miriše, ali se nije osetio na vešu kada sam ga koristila, tako da nemam pojma. Potrošit će se i ovo, ali nisam se nešto oduševila koliko sam mislila da ću se oduševiti. U ovom paketu našao se još jedan tester, to je neki novi, čini mi se, šampon. Ovaj brand nisam ni videla do sada. Fate in Nature, šampon, dakle, sa kokosom za normalnu i suvu kosu. Ovdje ima 7 ml. Nemam pojma, iskreno kažem, nikad čula za ovaj brand, možda je nešto novo, vidjet ćemo. Zatim, jedna od stvari koja mi je zaista bila potrebna jeste suvi šampon. I iskoristila sam sad priliku da kupim suvi šampon zato što se uz online kupovinu batist suvog šampona dobija na poklon još jedan. Čini mi se neki limitirani koji ja nisam vidjela da može da se kupi, ali evo sad ću vam pokazati. Dakle, poručila sam ovaj Clean & Classic, ovaj kao original, taj njihov klasični miris. I ovdje sam dobila više proizvoda kao i kod dezodoranta. Dakle, inače je pakovanje 200 ml, ovdje ima 300 ml. Ovo će sad da potraje onako fino. Inače, od Batista mislim da mi je ovaj negdje najomiljeniji, zato što mi miriše onako čisto, sveže, nije opterećujući ni malo miris, a super mi radi. Trudim se da ne koristim preterano često suve šampone, ali su mi zaista nekad preko potrebni. A ovaj koji sam dobila kao poklon ima 200 ml, dakle to je to klasično pakovanje. I piše Love is Love, Fruity and Bright. Ovaj miriše jako lepo, ali miriše onako jako slatkasto nekako. Jeste voćkast neki miris. Ovaj, rekla bih možda malo egzotično onako miriše, nemam pojma. U svakom slučaju, ovaj miris nije nešto što ja najviše volim u suvim šamponima, ali lep mi je miris. Znači, više volim nešto što miriše ovako sveže, ali i ovaj mi je dosta dobar. Njega sam već probala, tako da mogu da kažem da mi se dopao, ali iskreno nisam ga viđala da može da se kupi. Naredni proizvod koji sam poručila je također tokom maja sada na sniženju i ovo sam merkala već neko vreme. Ja sam za novu godinu momku kupila Tom Taylor Pure parfem, odnosno toaletnu vodu, mušku naravno. I tad kad sam bila u Liliju, pošto sam tad nisam poručivala online, nego sam baš išla u Lili, pomirisala sam i ženski i u tom momentu mi se jako dopao, bar mislim da je to bio taj, i odlučim da ga poručim, dakle Tom Taylor Pure, ali ženski, 30 ml ima, oko 1600 dinara je koštao, lepa je kutija jako. Evo kako izgleda bočica, već sam ga koristila jednom. I moram da priznam da se ja ne sećam ovog mirisa. Da li je moguće da sam ja pomešala, da sam neki drugi mirisala u Liliju, nisam sigurna. Međutim, nisam baš potpuno oduševljena ovim mirisom. Po mom mišljenju nekako dominira miris ruže. Na prvu loptu kada ga tek nanesem ne dopada mi se, međutim kako se miris razvija u toku dana lepši mi je, dakle na mojoj koži mi je onako okej. Tako da ću ga svakako potrošiti, onako jeste svež, jeste cvetni, međutim očekivala sam da će mi se više dopasti. Onaj muški mi je zaista predivan. Kažem, nisam oduševljena, ali potrošit će se. Ispisat ću vam ovdje koje su ostale mirisne note, sad ne mogu da ih se setim, ali kažem, po mom mišljenju nekako dominira ruža. U svakom slučaju nisam oduševljena ovom kupovinom i pretpostavljam da sam ga pomešala sa nekim ili mi se prosto tad učinio drugačiji ili iz nekog razloga mi je lepše mirisao, ne znam. Ali Tom Taylor ima nekoliko ovih roze ženskih parfema, tako da je vrlo moguće da sam pogrešila. Zatim kupila sam ovih vlažnih maramica da imam, pošto sam ostala bez njih. Valentina intimne vlažne maramice, 20 komada, ovo je veliko pakovanje da imam kod kuće. A ovo mi je pakovanje za torbu, ovo je moje 28, dakle taj baš Lilijev brand. I ovdje ima 10 komada, volim to da imam u torbi, prosto dobro dođu. I za kraj ostavila sam možda i najzanimljiviji proizvod i proizvod sa moje liste želja, a to je Sunkist pena ili ti mus za samopotamnjivanje. 200 ml ima i uzela sam ovu dark varijantu. Evo, sunce je opet sinulo, nadam se da vam se ne menja preterano svetlo. Uglavnom, dark varijantu sam uzela, piše da ima aloe veru, da prirodno izgleda boja, da super miriše, ima 95% sastojaka prirodnog porekla. I piše da se nanese na rukavicu za nanošenje i umasira u čistu kožu. Ne treba čekati, ima formulu za brzo sušenje, koža brzo upija penu i za par sati se dobija lep bronzani ten. Posle, dakle, nekoliko sati se boja
ispere, odnosno istuširate se i spremni ste da zasijate, tako kažu. Nisam probala do sada, ovo je nešto što već jako dugo želim da probam i htjela sam danas da je isprobam, međutim onda sam shvatila da ako je isprobam danas, da će mi lice ostati belo, pošto je ovo proizvod za telo, nije za lice, a nisam još uvek otišla do DM-a da kupim i one kapi, one njihove Sun Dance za samopotamnjivanje lica, tako da verovatno ću sačekati ili ću danas pokušati na jednoj nozi, pa čisto da vidim razliku ili tako nešto mogla bih da uradim. Pišite mi ispod svoje utiske, znam da mnoge devojke ovo vole. Također sam dobila i nekoliko komentara devojaka da im se nije ovo dopalo, da im je boja baš ružno izgledala, da je ostavljalo fleke i slično. Međutim, to je sad prosto individualno, kad su proizvodi za samopotanjivanje u pitanju, vrlo je važno raditi peeling pre toga, hidrirati kožu, paziti na te neke delove, recimo laktove, recimo ovdje kod šake i slično, tu hoće da ostaje boja, pa eto prosto vidjet ćemo kako će se meni pokazati i uzela sam naravno i rukavicu. Boga mi, ova rukavica je koštala jedno 600 dinara i baš mi je bilo žao da tam toliki novac, ali prosto kažu da se ne može bez nje naneti kako treba. Evo kako ona izgleda, dakle tu se nanese pena i onda se utrlja u kožu. Svakako kažem, javit ću utiske, iskreno se nadam da će to sve dobro izgledati, da neću biti šarena, da neću biti flekava itd. Toliko od mene za danas, evo ga ovaj jedan kratki i slatki video. Pišite mi ispod ako ste probale neke od ovih proizvoda. Pišite mi šta je to što želite da gledate u budućnosti na mom kanalu. Ukoliko vam se video svidao, lajkujte ga, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo već za nekoliko dana sa potrošenim proizvodima. Ćao!